U svet književnosti je, kako kaže, ušla nepozvana. Pisanje je u tom stadijumu bilo nužno zlo i beg od stvarnosti. Nakon zbirke priča Roje i romana prvenca Boldvina u knjižare pre nekoliko dana, čak mislim juče, stigao je njen novi rukopis roman Smrtni ishod atletskih povreda, bavi se pitanjem patoloških odnosa i njihovim posledicama. Britkim, hrabrim jezikom, bez šećera, pripoveda o odnosu u kojem se većina ljudi našla barem jednom ili smo čuli za nekog ko se našao u takvom odnosu. Zašto baš ova tema i zbog čega baš sada, pitam autorku Milicu Vučković. Milice, dobro jutro, hvala ti što si ovoga jutra došla. I ovo sveže roman, kod mene je sveže pročitan i zaista svaka čast. Hvala. Hvala. Dobro jutro. Hvala tebi što si došla. Ali evo jedno ovo pitanje što sam na kraju najave rekla. Zbog čega ova priča o toksičnim vezama i zbog čega baš sada? E da, to pitanje je prilično sugestivno, budući na ove nekakve kao tokove koji se dešavaju po pitanju tih nekakvih zlostavljačkih odnosa i stvari koje izlaze na videlo ovih dana u medijima, to baš nije bio biran trenutak, dakle kao na knjizi se dugo radi, ali ja sam je pisala recimo pre neke 2 godine, tako da baš sada je, eto, zato što sam je baš sada završila, ne zato što je trend sada pričati o takvim stvarima, ali se s jedne strane super i namestilo. Ali to je pitanje da li smo mi sada postali osvešćeni, pa da li mi primećujemo da tako toksični odnosi koji su ispunjeni zlostavljanjem, koji često imaju fatalni ishod, toliko imamo informacija i vesti o ubijenim ženama, je li toga bilo oduvek, a nismo bili svesni, ili je to bolest savremenog društva? Pod jedan morat ću da podvučem da to ne postoji samo jednosmerno, dakle ne postoji samo u pravcu muškarac zlostavljač i zlostavljena žena, postoji u oba pravca. Nažalost, budući da su žena slabije pol, verovatno kao imaju manje načina s time da se izbore, ali apsolutno postoji u oba pravca. Oduvek postoji i naravno da je sada aktualno zato što prosto, kako bih rekla, društvo kako je bilo nekada konzervativno, patrijarhalno, gde razvedene žene nisu smela se vrate kućama jer je to bila sramota i tako dalje. Mi smo kao danas nešto evoluirali da otvorimo te teme, da se prevaspitamo, da prosto kao naučimo da ne trpimo, da to nije neki odraz ono čustosti ili čega već ili lepog vaspitanja. Tako da to sa jedne strane ide u tom nekakvom dobrom pravcu, ali isto tako mislim da je loš pravac nazivati to toksičnim odnosima. To je neka jako popularna reč ovih dana, ne znam zašto. Meni nije bila ideja to da prokažem nekakav toksični odnos i da ja sad prokažem da to postoji, to svi znamo. Već da pokušam da raščlanim te i takve tipove ličnosti i da približim sebi pa i drugima šta je ono što nas u takve situacije stavlja. Jer smatram da skoro pa svako može u takve situacije da završi. I ljudi prosto kao ne znaju na koju adresu da se obrate, šta im se događa, a u stvari kao eto možda samo treba da razgovaraju sa psihoterapeutom ili čitaju neku dobru literaturu. A šta je to što stavlja? Dakle, ti ovde vrlo onako filigranski precizno slikavaš i tog, u ovom slučaju, muškarac je taj koji je zlostavljač i tu žrtvu. Šta u taj odnos takav stavlja i tu žrtvu? Pa da, tipovi konkretno takvih odnosa kojima se ja bavim, a takvi odnosi postoji u raznim partnerstvima, u odnosu roditelja i dece, u odnosu prijatelja i naravno i u odnosu ljubavnih životnih partnera ili kako već. Dakle, prosto postoje tipove ličnosti koji su slični u tim žrtvama, isto tako kao što su u zlostavljačima, ali su i žrtve nekakvi slični tipove ličnosti. Neko ko bi završio u takvom odnosu je nužno neko ko ima nekakav višak empatije, nekakvo samonezadovoljstvo ili već nekakav problem sa sobom. I to je ono što ja volim da podcrtam, što ljudi neretko kada im se dešavaju loše stvari uvijek se pitaju kao čoveče zašto meni, stvarno sam baksuz ili mi horoskop nije naklonjen ili šta već. Mislim, nekako smo mi stvarno ne krivi, ali razlog zašto smo negde. I ja pokušavam da kao osvestim sebe ili čitaoca
da upravo shvati razlog zašto je tu, zašto ima taj višak empatije prema svetu ili, ne znam, osjećaj krivice neki koji vuče... Da, ili konstantno potreba da nekom da pomognete. Da pomogneš, da. Mislim, žao mi je što zapravo, evo i ti ja smo razgovarale ranije, ne postoji neko ko ne zna makar jedan takav odnos u svom okruženju. I smatram da roman može da se čita iz različitih pozicija i roditeljske pozicije i pozicije te žene ili tih muškaraca. Čini mi se da nije jednosmeran, da nije sad samo to roman koji će se obratiti za Boga zlostavljenim ženama. Ne, mislim, stvarno, ja sam želala tu da se bavim psihologijom i tim nekakvim sitnim sistema manipulacije koji su vrlo nalik u svim tim manipulatorskim podvizima. Da, jer često kada se nađemo u okolini takvih odnosa, znamo onako puritanski da osuđujemo određenu osobu. Zašto pristaješ na neki odnos i zašto pristaješ da te on ili ona zlostavljaju do te mere. Ali to je ovdje također prikazano. Ti ljudi su dobri manipulatori i oni ti daju prvo onako kašiku šećera, onda malo zasole. I to je u stvari ono što je perfidno u toj manipulaciji, zašto se žrtva teško izvuče. Izbavlja, da. Mislim, to je jako kompleksno. I meni je baš bila ideja tu kompleksnost da prikažem i da od neke junakinje koja je s početka bila nekakav samosvojan lik, da je potpuno degradiram tokom tog romana i nadam se da sam to uspela i sad ne bih da kvarim ono budućim čitaocima, ali sam za ovih 3 dana koliko je knjiga u knjižarama dobila bezbroj poruka i pitanja i tako dalje i čak od nekih žena komentar kako im je žao i kako mi šta više zameraju zašto ja nisam spasila tu junakinju. Kraj je otvoren. Da, ne zato što prosto ljudi žele, ja namjerno nisam spasila tu junakinju, zato što prosto, kako bih rekla, niko drugi neće da reši vama vaše probleme. A to je ono što ljudi koji su bilo čega već žrtve uvek očekuju. Dakle, ja ne mogu svoju junakinju da rešim probleme, ja mogu da rešim sebi ili nekome ko će to pročitati, ako će ga to na neki način osvestiti, a moja junakinja tu da jeste i treba da se spasi sama ako može ili ume. Da, ali pored toga što je ovo priča koju si ti dobila u stvari kroz ispovest sa svojom prijateljicom, radila si, kažeš, i sa psihoterapeutom. Pa ko je, evo, ukoliko nas neko sada gleda i prepoznaje ili sebe ili nekog svog u ovakvoj nekoj relaciji, šta kaže psihoterapeut? Koji je put i osobe koje sa strane gleda i osoba koja je unutar te veze, koji su koraci? Dobro, ovo će sad zvučiti kao nekakva prečica za psihoterapiju, a psihoterapija baš ne funkcioniše tako. I upravo je to i se nadovezuje na ovo što sam malo čas rekla. Dakle, kada neko u problemu, pa čak bilo kakvom, a ne samo ovom, vi sa strane hladne glave naravno da ćete bolje da sagledate taj problem i da ćete, da biste znali kakve korake bi trebalo preduzeti. Oni koji u problemu, njima ništa ne znači da mu vi kažete rešenje slagalice. Dakle, vi morate da ga navedete na neke načine i mehanizme razmišljanja kojima će on sam doći do rešenja. Jer vi ako njemu kažete finalno rešenje, znaš što ti ne valja ili to, mislim, kako bih rekla, čovek stvarno mora da sam shvati, da prihvati svoju odgovornost i u krajnjoj liniji sam da se promeni. Mislim, kako bih rekla, ne može niko drugi taj posao za njega da uradi. Tako da psihoterapija u tom smislu ne radi ništa za vas, nego radi u vama ili vam prosto samo daje smernice, ali posao je potpuno na pojedincu. I rudarski posao je u pitanju. Dakle, kontinuitet. Koliko je bilo rudarski pisati ovo? Dakle, evo, u osvrtu na roman Bože Koprivica kaže između ostalog da ovo nije roman, dakle, šta je rekao? Da nije roman za šmokljene, ja mislim da je negde rekao. To sam ja u pojedinim trenucima pomislila. Treba imati onako i herce i snage izboriti se sa svim bolnim segmentima priče. Pa, koliko je bilo teško pisati, jer u stvari i ti prolaziš kroz sve te psihološke faze kroz koje prolazi i žrtva i zlostavljač. Meni iskreno nije bilo teško da napišem to.
Dakle, radila sam, kao što sam rekla, sa tom prijateljicom i zapravo me jako uzbuđivalo. Moj prijatelj Nikola Zavišić je jedino to napisao i puno mu hvala da je to crnohumorni roman. Meni je roman s neke strane veoma smešan, a vama nije. Da, to je meni bilo čudno kada sam videla, kada sam na ponovo, pošto sam pročitala roman, pročitala taj njegov komentar i onda sam ja pomislila, bože, gdje li je ovdje, šta je tačno ovdje smešno? Pa za ljubitelje crnog humora, ja verujem da je, meni je lično stvarno smešno. I tako mi je bilo dok sam pisala, stavljajući nju u takve neke bizarne situacije i te neke kao detalje kojima volim da se igram. I zapravo mi to uopšte nije bilo kao nešto posebno traumatično, ali iskreno da kažem, tek sada, kada je posao gotov i kada je roman izašao i kada ja dobijem taj nekakav feedback, odnosno povratnu kao informaciju od čitaoca, tek sad shvatam što sam ja napisala i kao kako bih rekla, mislim, trauma je uvijek daleko gora, ne u trenutku kada je proživljavate, nego onda kada je kao iza vas, kada se vi osvestite. Kao to je bukvalno ono posleratni sindrom i to baš nije šala. I to je zapravo ovo pitanje koje se danas postavlja, zašto neko odgovara tek posle ovoliko ili onoliko godina i tako dalje. Tako da ja sam se malo uplašila sobstvenog romana nakon, ali zaista mislim da roman nije takav, meni je iskreno duhovit. Dobro, evo, prepustit ćemo čitaocima da sami procene smrtni ishod atletskih povreda. Eto, to je novi roman. Milice, jel stižeš da slikaš pored književnosti iz pisateljskog rada? Da, stižem. Pripremam sad neku doktorsku izložbu. Mislim, veliki sam kampanjac, nažalost, ali baš onako duboko verujem da će se to promeniti. Nekada. Dobro, kad to očekujemo? To bi zapravo trebalo da bude prve nedelje septembra u Muzeju primenjenih umetnosti. Da, kad se ukuca na Google Milica Vučković, onda izađe to spisateljica, slikarka i trkačica, se tako kaže. Moguće, ali odavno više ne trčim. Ne trčiš. Ja sam sa svojim atletskim povredama završila i podvizima. Dobro, hvala ti mnogo što si ovoga jutra bila sa nama.